Na male ekrane stigla je dugo očekivana druga sezona serije Azbuka našeg života. Šta sve gledalce očekuje u novim epizodama, otkrivaju nam ovoga jutra rediteljka Jelena Bajić-Jočić i glumac Đorđe Mišina. Dobro jutro i dobrodošli, odnosno dobar dan i dobrodošli. Dakle, 4. januar je bio datum kada je u stvari počelo prikazivanje dugo očekivane druge sezone Azbuke. Nekako je mi popularno zovemo već Azbuka. Kada se pojavila prva sezona, sećam se da smo svi onako razmišljali, pa kad smo pogledali jednu, dve epizode, da je neobična, kao žanrovski je neobična. Mi volimo da budemo precizni i jasni šta je, koji je žanr, šta gledam. Dobro, da, ja volim da kažem da je to neka kao porodična drama. Ne bih rekla melodrama, ali može da bude i melodrama, ali kao porodična drama, to mi je neki dobar termin. Pa da, ali ima tu malo i komedije, je li tako? Pa ima naravno i komedije, ima i malo sad i trilera, ima svega i svačega, ali to je ono, zapravo mi oslikavamo život, a život svih nas je sadržan od svih tih žanrova. Malo i krimi. Da, da, sve. Malo ima svega, da. Tako da jednostavno, eto, nekako tečemo sa tim prirodnim tokom sudbina naših likova, pa onda... A u stvari, kada bi trebalo sad da objasnimo da ne ulazimo u neku terminologiju, rekla bi, pretpostavljam da je životna, jel? Pa, apsolutno. Ja mislim, to je i ključ nekog uspeha Azbuke, upravo zato što je tako, tretira neke normalne životne teme običnih ljudi i nešto sa čim svi mi možemo u nekom trenutku da se poistovetimo. Mislim, možda nam se ne događaju baš takvi događaji, takvi momenti, ali vrlo slično i na nekom emocionalnom nivou prolazimo kroz te neke slične paterne koji se vrte u životima svih nas. Kada pričamo o prvoj sezoni, ovo je sad, malo pre si mi rekla, četvrta epizoda se emituje na Superstar. Danas. Da, večeras. Dakle, koju priču prati druga sezona? Imali smo Vesnu i Uroša. Koga pratimo sada? Pa, znači, prva sezona je tretirala raspad njihovog braka i na neki način tog života koji su oni stvorili do tog trenutka. Sad druga sezona pokušava, zapravo oni pokušavaju da prikupe deliće tog svog raspalog života i da zapravo svako stvori neku novu svoju puzlu životnu. I na tom putu zapravo ih život iskušava i pred njih istupaju razna neka iskušenja, različita. Uroš ima u poslovnom smislu, Vesna ima u emotivnom smislu, tako da dotakli smo se nekih, mislim, važnih tema ponovo, a i ostali likovi kao što su recimo Lidija, Sunčica, pa i deca, i oni imaju neke sada svoje male životne putanje. Malo je to stablo prošireno, da tako kažem, dramaturški. Tako da, i svi se oni negde ukrštaju. A negde možda tema koja je u fokusu kroz Vesnu, kroz tu njenu liniju, jeste i problem partnerskog zlostavljanja. A ovog puta psihičkog. I to je nešto o čemu se malo govori, to je nešto što je veoma ozbiljna i društveno odgovorna tema i nešto što čak ni sama žrtva često ne može da raspozna da ju se dešava. Tako da i dešava se svima i svakome može da se desi i ne postoje dokazi. Samo ta osoba može da zna i da bude svesna da prolazi kroz nešto. Ne može to da dokaže, nema modricu. I to je nešto što najpre je Mirjana Bobić-Mojsilović tretirala u svojoj knjizi Tvoj anđeo čuvar, a ja sam, obzirom da je prva sezona bazirana na njenim knjigama Muška azbuka i azbuka mog života, ja sam odabrala ovu knjigu iz koje sam praktično izvukla taj jedan motiv i primenila ga na Vesnin život. Znači, druga sezona nije po motivima te knjige, jer tretira i druge likove i tako dalje, ali je taj motiv koji je značajan i koji je fantastičan, fantastičan, on je strašan i nedopustiv. Ali misliš da je fantastično objašnjen? U smislu da mi, kao ljudi koji se bavimo javnim poslom, moramo o njemu da govorimo. U tom smislu. Znači, fantastična tema koja
je zapostavljena. I ja sam nekako iskoristila trenutak i ono što je zapravo zanimljivo meni bilo u svemu tome, to je da čak i toj našoj Vesni, koja je jedna emancipovana, slobodna, samosvesna žena, inteligentna, intelektualac, novinar, urednik, da čak i njoj tako nešto može da se desi. Pa dobro, ja mislim da to može svakome da se desi, da to nije uopšte nešto što treba da pripišemo neobrazovanju, neemancipovanosti, nego možda sobstvenom nekako nepronalaženju u datoj situaciji izlaza ili možda te neke učaurenosti. Kada se jednom upustite u nešto, veoma je teško, postoji mnogo razloga zašto iz neke situacije ne možete da izađete. Ali kada pričate o tom negde osvešćivanju javnosti da čak i kad nemaš modricu možeš biti žrtva, psihičko zlostavljanje je nešto što i nije nedokazivo. Dakle, danas imamo, i to je nešto što moraju takođe žrtve da znaju, vi danas imate veštake koji će vam dokazati, ako se stigne do suđenja, da jeste psihički ili niste psihički zlostavljani. Ali šta je to najvažnije što u stvari okruženje treba da spozna, pa gledajući evo i seriju? Šta je to što mi kao društvo treba da naučimo? A ja mislim, prvo je važan moment, i to je posebno tretirano u azbuci, moment kada osoba koja je zaljubljena u nekoga i počinje vremenom, to se ne desi odjednom, to se dešava polako, pomalo, ali vremenom kada sakupi sve te događaje i utiske, da prizna sebi, da kaže pa ja sam žrtva, ovo je zlostavljanje. Jer je tanka linija između ljubavi, ljubomore i zlostavljanja. To je nešto što se ispostavlja u praksi. Znači, taj moment da osoba kaže da ja trpim zlostavljanje i ovo nije normalno. To je prvo važan trenutak koji, bez obzira na edukaciju, mnogi od nas nekako praštaju. Pa dobro, voli me, pa dobro, ljubom, pa dobro, to je ovo. Ali jednostavno, to je nešto što je bitno. Šta je psihičko zlostavljanje? Ajde, kako si ga ti obradila? Pa, mislim, recimo, ako je žena u poslu ili nebitno, viđa se sa prijateljima, na svaki pogled nekog drugog muškarca, njen partner, ajde sad pričamo o muškarcima kao zlostavljačima, ali mogu i žene biti zlostavljači. Mogu, apsolutno. Ali znači, ako osoba prima od svog partnera stalno neke primedbe, kako te je pogledao, kako te je dodirano, zašto si se zagrlila, zašto si ovo, zašto si ono. Znači, ti neki ekstremni izlivi ljubomore i sukcesivno onda čovek počne sebe da koriguje. Da kaže, ok, neću sad da zagrlim svog prijatelja da se ne bi ljutio moj partner. Tako je, da bi bilo sve u redu. Neću ovo, neću ono, neću da idem u emisiju ako je muški voditelj. Neću, i tako, niz koji stvara jednu užasnu ogrlicu zlostavljanja zapravo. Ali moment kad mi to shvatimo da smo u tome, to je nešto što je bitno. A druga stvar, naravno, ono kako smo mi tretirali, mislim da je to ključ, to je da osobe koje su nam bliske, naša porodica, naši prijatelji, oni sigurno i oni uvek primete promene u našem ponašanju. Ali primete, da, ali primete deca? Ja mislim da možda nekako iz naše serije deca uvek nekako i prva možda primete. Da li su roditelji u nekim problemima, da li su drugačiji, da li su prema njima drugačiji i to. Ali posebno u ovoj drugoj sezoni mi je bilo drago što nekako ovo što Jelena priča, mi ostali članovi te porodice, kada posmatramo Vesnu, Spliću koja glumi Vesnu, kako se ponaša i šta se dešava sa njom, prvi put nekako pokušavamo stvarno da analiziramo, da dođemo, da vidimo i svi se skupe. I prosto pratimo tu porodicu koja se prve sezone raspala, koja je sad zapravo u drugoj sezoni, kako funkcioniše porodica gde brak ne postoji više. I kako onda, ne znam, Uroš, Luka, Marta i ostali ljudi vide da je Vesna u problemu i na koje određene načine oni njoj pomažu. Da. Jel možemo mi reći porodica koja se raspala da je i dalje porodica?
Možemo, da, naravno. Možemo, jel da? Jer šta znači raspala? Mislim, ja sad koristio tu terminologiju, ali opet, prosto, ja bih voleo da vidim da... Da se razvodom raspada porodica? Da li samo time što žena ode od muškarca ili muškarac ode od žene, rastave se, da li to znači da nema više porodice? Ja mislim da to zavisi od članova porodice. Ja mislim da ljudi, tim ljudi koji nešto izgradi zajedno, to delo koje je izgrađeno njih povezuje večno. Ako ljudi imaju decu, ta porodica živi večno. Možda ljubav ne živi, ali porodica da, jer oni imaju zajedničku tvorevinu. Tako je, pa da. I mi kao društvo smo skloni osudama. Mi strašno teško prihvatamo sve što nam iskače iz standarda. Sve što nam nije nekako opšte prihvaćeno. I u Srbiji glumiti geja nameće opet potpuno suluda pitanja u javnosti. Ovde je teško prihvatiti. Ja sam pričala sa mnogim glumcima koji su prihvatali te uloge, koji su morali da objašnjavaju da je to njihova profesija. Mi smo teški kao društvo. E sad, mene interesuje u tom svetlu, pa još na to dodati i priču psihičkog zlostavljanja. To su nam dve teme koje su nam tabu teme u našem društvu, a koje se vrte oko tvog lika. Pa ne, po meni je prvo već i suludo što uopšte bilo kakav glumac mora da objašnjava zašto igra neku ulogu ili da uopšte zašto je to upitno što igraš neku drugu seksualnost. Ja sam više puta i ranije od kako je već prva sezona izašla pričao o tome da ja ne igram geja, ja igram Luku Popovića. Mislim, to je samo njegovo seksualno opredeljenje. Nije to, ošto se mi ne bavimo time. To je prosto, nekako danas je napravljeno kao, a, igraš geja, šta to podrazumeva? Sad sam ovakav, sad sam onakav. Ne, to je prosto samo jedna karakteristika. Ja gradim živog čoveka i kao što je gej, možda i voli plavu boju, dok svi ostali vole crvenu. Nije bitno. Nekako ne znam, ja uvek pokušavam ljudima, kako si igra gej? Mislim, igram. Pa ja stvarno mislim da smo mi kao društvo stvarno nazadni u nekim stvarima da se to kod nas i objašnjava. Ali se svaki put objašnjava i svaki put to se nekako provlači kao tema. Ali me interesuje, dakle, koliko u stvari i majka, sad ako pričamo o priči druge sezone, koliko u stvari i majka je ta koja treba da objašnjava što su je deca u nekoj određenoj situaciji više nego otac i da li je to tačno da majka objašnjava više nego otac i koliko u stvari deca umeju majci da budu problem u pogrešnim odnosima sa ocem, muškarcem. Da, mislim i jako lepo pitanje. Ja mislim da ja o tom pitanju svakodnevno kako smo radili seriju sam razmišljao. Zato što šta je sad uloga majke, šta je uloga oca? Zašto, na primjer, Luka moj, i to sam ja sebi isto pokušavao kroz taj odnos, on prvo majci priznao u prvoj sezoni da je homoseksualac, potom zapravo sad u drugoj sezoni prvi put kaže tati, ja sam gej. I to mi je interesantno, zato što ja mislim da češće ja u svom okruženju viđam da se ljudi uvek više otvaraju majici, da nekako majka kupi svu tu neku težinu, da pred ocem moraš uvek da budeš jak, pravičan, stamen, da nekako mislim da... Onakav kako im te društvo želi videti. Da, ja mislim da nekako su kod nas ti neki standardi da otac određuje neku određenu sliku koju ti moraš da porasteš, a majici ćeš uvek biti dovoljan. Takav kakav jesi. I dobar. I dobar, da. Ako mogu samo da dodam, mi smo društvo u kojem je mnogo važno šta drugi misle o nama. Da. I mi se na toj liniji zapravo i u roditeljstvu i u ponašanju i u poslu mi pravimo non stop greške iz neke potrebe da ne napravimo grešku. I zapravo kada je tema Lukina u pitanju, mi se ne bavimo njim kao bavimo se gej temom u Azbuci. Ne, mi se uopšte ne bavimo gej temom. Mi se bavimo temom kako jedna porodica i kako roditelji, šta god oni mislili o svemu tome, kako se izbore sa tim da prihvate na kraju izbor svog deteta. Da li se i majka s tim bori ili je majci uvek to... Pa svi se bore. Okej, ako je dete srećno. Svi se bore zato što svaki roditelj ima očekivanja za svoje dete. A onda kada se ta očekivanja
ne ostvare, jednostavno svako od nas mora intimno da to nekada prihvati. Ali ono što je upravo ideja azbuke jeste da mi pokažemo kroz seriju da na kraju svi moramo da prihvatimo jedni druge, bez obzira na to kakvi smo. Pa čak i taj zlostavljač, i on je žrtva sebe i svoje sudbine. Da. Čak je i on žrtva. To je ono što, znači, svi likovi su ovde i od starta, ja sam o tome jako vodila računa, to mi je baš bio važan moment. Čak i taj Uroš u prvoj sezoni koji ostavlja ženu, koji vara ženu, i njega smo zavoleli. I njega smo opravdali, jer i on je samo čovek i to su samo greške. Znači, i to je negde koncept azbuke. Da, i to jeste emocija koja se osjeća dok gledamo. Sve u svemu, dakle, ima 11 epizoda, nova sezona. Jel se završava sa tačkom ili sa zarezom? Sa zarezom uvek. Uvek sa zarezom. To je život. Sa znakom pitanja se zarezom. I uvek to je ono što, ajde, neću da odajem, ali bez obzira koliko porodica je, ajde, neću da kažem raspala, ali okrnjena i nesavršena, ipak je to porodica, ipak su ti članovi i ti ljudi na kraju se okupe i budu podrška jedni drugima. I to je najvažnija poruka naše serije. Da. Recite mi, u Americi je premijerno, to moram da pitam za kraj, Heroji Halijarda je u decembru premijerno prikazan u Americi, u Čikagu, je li tako? Tako je, u Čikagu, na filmskom festivalu. Nela je dobila nagradu i Azbuka je tako, pardon, Halijard je dobio nagradu za najbolji film. Jako je to bilo lepo, taj susret sa našom publikom, sa našim ljudima, potresno. Obično svaki film ima po jednu projekciju, Halijard je imao 4, jer je bila velika potražnja. Nakon toga je bila projekcija i u Los Angelesu, u februaru nas očekuje i u Vašingtonu i tako. I Halijard živi takođe lagano i verujemo da će živjeti dugo. Jutro smo pričali u prvom delu emisije kako postoje neka vremena kada se pravi revizija istoriji, kako to nije dobro ni za jedno društvo. Šta ti misliš o tome? Jel se pravi revizija koja je loša po društvo ili društvo ima pravo da zna? Ja ne bih baš to nazvala revizijom. Ja mislim da svaka ozbiljna država kroz vreme, kao i u nauci, a istorija je takođe nauka, preispituje određene, da kažem, teme. I nekada, kao što smo mislili da je zemlja ravna ploča, pa smo dokazali da je okrugla, pa u vremenu koje dolazi ko zna šta ćemo saznati. Pa dobro, postoje na društvenim mrežama mnogi koji misle da je ravna. Tako je isto i istorija. Mislim da treba uvek da se preispituje, baš zato što nije toliko egzaktna nauka, zato što je to negde zapis viđenja ljudi koji su svedočili određenim događajima i svakoj svoje vizure. Tako da, znači, da bi se fakat mogla tumačiti kao zaista činjenica, kažu da je potrebno, ja nisam istoričar, ne znam, ali sam čula da je potrebno da više od 3 ili 4 različita izvora istorijska potvrdi određenu stvar. Tako da, kod nas istoriju su pisali, da kažem, pobednici i odgovornost naša i dužnost je ne da pravimo revizije, ali da preispitujemo. I upravo u ovom filmu mi se nismo bavili revizijom. Mi smo pričali priču o običnoj porodici takođe, koja se našla u tom suludom trenutku rata i nemilosti, a zapravo jednog bratoubilačkog rata. Tako da, eto, to je negde. A šta kaže američka kritika, Hollywood Report, koji je pisao filmu? Pa dobro, to je film je napravio zbrku, odnosno ne film, već politika opet koja umeša prste u Sarajevu, i onda je Hollywood Reporter došao do saznanja šta se tu zapravo desilo. Prvo je Variety pisao jedno, a onda je Hollywood Reporter napisao drugo, zapravo činjenično stanje, i veoma su lepo istakli koliko je to zapravo film koji se ne bavi političkim temama.
suštinski. Bavi se čovekom, bavi se ljudima i bavi se tim suludim bratoubilaštvom koje se desilo u našoj zemlji, koje nažalost negde tinja i dalje. I zato imamo ona 4S da nas podsjećaju da samo sloga Srbina spašava. Da. Pa dobro, ali to bi trebalo da nas podsjećaju svi vrlo, vrlo često na to. Gledamo Kazbuku, odnosno Azbuku. Ja mešam sa dečijom televizijom Kazbuka. Da. Tako da i uživamo i koliko ja vidim čekamo treću sezonu. Tako je, Jovana, pošto je vreme darivanja i nove godine, jedan mali poklon Azbuka naših života. Hvala. To je neki suvenir u obliku nakita. Ja mogu da otvorim. Može, slobodno. Da, hoću, hvala. Samo sa druge strane. Sa druge, evo ga, ovako. E, da. Už sve lepo. Hvala mnogo. Evo, ja ću da pokažem. Za sve koji vole Azbuku da imaju i neki suvenir. Divno. Mnogo vam hvala, srećno i da završimo ovu drugu sezonu pa se onda vidimo i pričamo o novim projektima. Hvala puno. Sve najbolje. Hvala puno. Vidimo se. Hvala vama. Mi se vidimo ponovo sutra, 7:25. Prijatan dan. Živajte.